I see a way. Vidim put, ali mi deluje da niko od lidera ne želi njime da krene. Kao što ni jedan od njih dvojice nije pokazao entuzijazam tokom učešća u dijalogu. Šef diplomatije Evropske unije, Josep Borelj, naznačio da bi se nešto moglo događati u narednim danima. Vidite li načine koji bi dvojica lidera mogli naći razumevanje između sebe u pokušaju da reše probleme u narednim danima? Ne može se reći da su ta dva gospodina najbolji prijatelji. Nisam siguran da veruju jedan drugom i u tome je problem. Ne morate biti dobri prijatelji, ali u nekom trenutku potrebno je razviti poverenje, jer ako želite da postignete dogovor, potrebno je da verujete da će se ostvariti. Učestaliji susreti bi mogli razviti razumevanje. Ja sam diplomata, uveren sam da razgovor pomaže da se uspostavi korektni odnos. Ukoliko se ne susrećete, u tom slučaju se gubi veza. Obelodanjeno je da nisu uspeli da prevaziđu spor u registarskim tablicama. Smatrate li da postoji način za to, jer delo je da je sada najkrupniji? Uvijek će biti nekog spora. Pravo pitanje je da li Srbija veruje da je put ka članstvu u Evropskoj uniji zaista otvoren, što nije u potpunosti jasno. Ako jeste, da li Srbija želi da krene tim putem? Od nje se učestalo čuje da želi, ali dela to ne pokazuju. Uzmite u obzir njen odnos sa Rusijom, koja krši sve ono za što se zalaže Evropska unija. Tako da tu postoje problemi. Da li će pregovarački proces koji traje duže od 10 godina biti zaključen imajući u vidu sve prepreke? Nadam se tome, jer Evropu smatram nepotpunom bez Srbije. I aktuelni dijalog mora da se završi da bi se to desilo. Optimista sam, ali ne u smislu da bi se to moglo dogoditi danas ili sutra. Mnogo toga svodi se na poslednji moment. Dogodit će se neka vrsta rešenja ili odlaganja odluka koje treba da stupe na snagu od 1. septembra. Ali ceo dijalog se neće rešiti odmah. Zato je potrebno da se pometnja koju je Moskva stvorila u Ukrajini na neki način razreši. Evropa trenutno nije dovoljno sređena da bi Unija primala nove članice, posebno ne onu koja je, kako barem danas izgleda, mnogo više orijentisana na Moskvu nego na centar evropske politike.